Gura. Donacija. Izvoli. Pravi. Koridaši. Ano, skupili. Porodici Karamoj. Ne brani na muzilcu ni sa jedne strane. Ne brani muzilcu. Ma možeš je muz kako hoćeš. Kad u mene maksimum ide prvi razred, znači vidi. Sa ove strane. Ima, krava je pomužena, uredna. Ono što sam rekao, stojim iza toga. Mašala, mašala. Evo. Sa ove strane se ne brani, neće maki. Eto, crno, ma babo. Kako ti rečeš, Karamoja, evo? Eto tu, eto tu. Asmir. Asmir, Karamoja. Vidi, ja da vas pomiluju. Napunjivije možeš, mislim, to nema. Ali samo da ti nešto kaže. Ja. Unjivije nemoj ostavljati samu pripete. Odmah trehne, ne zna pripeta. Ja, da te opomenem. Dobro. Znači u čobanica može, dobro. A da je pripniješ, znači ne zna pripeta, krava će ti upati. Možda ne znaš, imam ja malo djece, ne brani, samo nije to tovareno. Ja nije, cura. Kada pusti. Ma pusti je nek pase, Ilar, jer sam je malo spustit, da je nežulja. Evo, znači, pomoć je stigla. I bolje da ti odmah kažem. Ja, hvala ti, hvala ti. Djeci je ima. Salah nagradi sve. Peter. Ali svaki dan je upaš bila najveća uštama vraćina. Oći na kamion, ponovi. Ma nije ovo, je prvi. Oći, evo, svaki dan je upaš bila, nije tu uštali bi. Ujutru i najveće se pomuze. Koridašcu, znači sakupili novac, dali, uzijeli kravu u našem koridašu. Ima djece, ima, evo, je li draga krava? A? Eto, evo, porodica je tu. Evo, mama je. Evo, kuća. To je tu. Gora. Slatna, slatna gora. Kako zove? Popržena gora. Jer ima i takva gora. Popržena? Ja. Ovo se zove popržena gora. Kažu da je nekad gorla i tako ostala popržena. Gorla, popržena. Koliko imaš godina? 8. Ti, mama? 9. Maša. Boga mi aktivan je bio. A? Nema žuja još osam. Ma panaca, jedino u ovoj državi mi je ostalo da se bavimo politikom i da pravimo djece. Šta drugo? To je to.